Moja pasta u sosu od paradajza sa salinicom je spremna. Samo da bacimo malo parmezana da probamo kakva je. Još malo. Nema greške. Napravite ovo jelo. Ako vam se sviđa kako ja spremam ovo, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Vidimo se, drugari, nekom drugom prilikom. Prijatno i doviđenja. Ovo je top. Nema dalje. Dobar dan svima, danas pravimo jednu jednostavnu pastu sa dimljenom slaninom i sokom od paradajza, znači pravit ćemo neke spirale. Naravno treba nam slanina, treba nam svinjska mast, paradajz i sve ostalo nabrojat ćemo. Zašto ja stavljam akcenat na svinjsku mast kao nekog ko ozbiljno kuva? Mogu da vam kažem da je svinjska mast uopšte svinjetina veoma korisna za nas, zašto se zna da svinjska mast da je mnogo manje udružena sa infarktom nego biljne masti. Naime, rađena jedna studija pre više od 40 godina u koje su bili sredovečni, ta studija je po meni mnogo poštenija nego ove studije danas, u kojoj su bili sredovečni muškarci, biznismeni, ljudi koji su imali prvi infarkt. Naime, jedna grupa ljudi je nastavila da koristi suncokretovo ulje, druga grupa je nastavila da koristi maslinovo ulje i treća grupa je nastavila da koristi svinjsku mast. I pokazalo se da su ovi koji su nastavili da koriste suncokretovo ulje imali rizik od infarkta u prvih 5 godina 50%. Ovi koji su nastavili da koriste u studiji maslinovo ulje, oni su imali rizik od infarkta u narednih 5 godina 44%, a ljudi koji su nastavili da koriste svinjsku mast su imali rizik od infarkta u narednih 5 godina samo 25%. Drugo, svinjska mast je veoma bitna za nas zato što sadrži tu jednu masnu kiselinu DH se zove ta kiselina. Nema je uopšte u veganskoj ishrani, ona je vrlo važna za nastanak mijelina u mozgu i znači mijelinizacija mozga. Idemo sada da spremamo. Znači, ovdje sam dodao jednu dobru kašiku masti, isekao sam slaninu na manje komade, odmah može da ih sjedinite, znači ne treba da čekate da mast pusti, pošto i jedno i drugo je mast, ali treba nam ova dodatna masnoća, pošto ćemo kasnije da karamelizujemo luk i da pravimo taj sos u kome će pasta da se, što kaže, krčka. Znači ovo odmah ovako, dodate mast, dodate slaninu na vatru i idemo da sredimo paradajz. Znači isekao sam ovdje jednu glavicu veću luka. Evo paradajz sam ovako isekao, što bi rekli, na ove ovako šnite. I posolit ću ga sada odmah. Zašto ga solim? Zato što ćemo svakako uskoro da ga koristimo i luk ću da stavim malo soli. Mnogi to ne rade, ja radim. Svakako luk da se razgradi vam treba so. Znači luka da dinstate, treba se doda količina soli da bi ga razgradila. Paradajz isto je dobro posoliti ranije, pošto nećemo koristiti ovu opnu od paradajza. Znači uzet ćemo nož, iseći ćemo samo sredinu i nju spuštamo tamo, pravimo sos neki. Znači slanina kad se ispeče, stavljamo je ovdje da odmori. Pošto će biti hrskava, ne treba da bude gnjecava, kasnije u sosu. Dinstamo luk, ubacujemo ovaj paradajz, dodat ćemo lovor, dodat ćemo ruzmarin i majčinu dušicu, ispucat ćemo ova 2 čena luka i ovdje imamo suve začine. Kasnije kad dodamo sos od paradajza, znači ovdje imam malo origana i malo nekog italijanskog suvog začina. Možete dodati šta hoćete, šta vam odgovara, šta vam prija. Znači idemo da pogledamo kako napreduje slanina i vraćamo. Slanina je, to, hrskava, nju vadimo napolje i onda spuštamo da dinstamo ovdje
luk što bi rekli. Hoćemo da zadržimo ovu hrskavost, ne treba nam da bude, znači ako je zadržimo unutra i nastavimo da pravimo luk, da dinstamo i to sve, bit će gnjecava, a ne želimo to, želimo da zadržimo tu neku hrskavost. Ove dimljene slanine fenomenalna je, znači ovo je naša domaća. Op, treba mi kašika ili da se posluži sa ovom. Ovako lakše ide. Procedimo. Treba će nam dosta masnoće ove. Aj Bogu hvala, zdrava je. Idemo, luk. Udinstamo luk. Dok se luk dinsta, idemo da isečemo ovaj paradajz, da skinemo opnu sa njega i onda spuštamo paradajz kasnije ovdje unutra. Znači, dok se luk dinsta, paradajz ćemo bukvalno da izvučemo iz ove opne. Znači, nju skidamo i paradajz samo uzimamo ovako. Znači, idemo da odradimo sve ovo i vraćamo se nazad. To je to, znači ogulili smo paradajz. Imamo lovor ovdje, luk, paradajz, sve je spremno, so, biber, ruzmarin, majčina dušica. Idemo da vidimo kako se odvija luk tamo i sve sad završavamo tamo na radnoj ploči u voku. To je ta perfekcija, kada koristite svinjsku mast, imate mnogo bolju kontrolu da vam luk ne izgori. Znači uvek više nego na ulju, što bi rekli. Sad dodajem ovaj paradajz unutra. Ja paradajz ne sečem, može se on iseći na manje, ali jednostavno eto, ja volim ovako da ga ubacim i da budu krupni komadi i da se to osjeti u, što bi rekli, u sosu. Sad je moment da dodam i lovorove listove, 1, 2, 3 puta i Bog pomaže. Pustit ćemo sad ovo da krene lagano da se krčka. Na malo ćemo ovako na kant, što bi rekli, izvadit ćemo ovu, ovako ćemo na kant, nego ovako ćemo klopiti. A sa druge strane, tamo imamo šerpu koja je spremna za da se kuva pasta. Ja u ovu šerpu uvijek dodam ovako jednu dobru kašiku soli. Krčkamo sve to i vraćamo se nazad. Znači, bukvalno, evo, poklopio sam malo ovaj paradajz. Nisam snimio, pobiberio sam, verovatno se vidi. Zašto paradajz ovako zadržim da budu veći komadi? Evo, njemu treba jako malo, znači pritisnete ga ovako i možete ga već slomiti u manje komade ili da zadržite teksturu kako volite, želite. Ja volim da zaista paradajz ostane ovako u komadima. To je neki, eto, moj, što bi rekli, ukus. Ovo je moment sada, znači spuštamo ovaj sok od paradajza. Ja imam neki italijanski ovdje i veoma je dobar i gust. Znači spuštam njega unutra. Promešat ću ovo malo. Jedino što sam zaboravio da snimim, da sam ispucao 2 čena luka kad sam udinstao luk pre nego što sam dodao paradajz. To sam jedino zaboravio da snimim. Znači, pre nego što sam bukvalno dodao paradajz, ispucao sam ta 2 čena luka unutra i samo ih pustio da malo zamirišu i onda sam dodao onaj svež paradajz što sam ga isekao. Sad ovo idemo krčkamo na lagano i kasnije se vraćamo nazad. Ovo ide veoma brzo. Ništa, evo, polako ovo počinje krčka. Moment kad krenem da krčka ovaj sos, ja unutra izvadio sam lovorove listove, više nema potrebe za njim, oni 15-20 minuta otpušte svoje ukuse. Pardon. Ubacio sam ove suve začine, ubacujem grančicu ruzmarina, svežu i ova 2 mala
ove dve male grančice, majčine dušice. Zašto ih nisam, pardon, iscepkao, njih ću kasnije da izvadim. Znači, samo da otpuste svoje ukuse. Sad kuvamo nekih 10-15 minuta. Za to vreme ćemo skuvamo pastu, pošto se već ovde ova voda, što bi rekli, prokuvala. Znači, evo, sos nam se krčka. Znači, otpustili su ove mirise i arome, i ruzmarin, i majčina dušica, i ovaj paradajz. I baš zamirisao lepo. I ovi suvi začini origano i ovaj italijanski koji sam dodao neki miks. Znači, prelep je. Vamo je sa druge strane. Testo nam se kuva. Kad testo bude gotovo, bukvalno ćemo sve sjedinimo. Ovo je brzinska pasta, znači nema mnogo kuvanja. Testo sjedinimo, sve to ukrčkamo. Sačuvajte uvek odavde malo jednu šolju paste, vode od paste. Ako treba da dodate ovde, ako bude previše gusto, da malo napravite da bude onako, što bi rekli, ređe. I kad sve začinimo, onda tek dodajemo slaninu, promešamo, sečemo peršunov list svež i serviramo. Ništa, pastu gasimo, ona je spremna, idemo da je procedimo i spuštamo je direktno ovde u sos i završavamo. To je to, pastu smo procedili, ovde imamo onako dobru količinu, celo pakovanje sam otvorio, izručio, pa pre kad sam, da vam kažem, bio mlađi, pakovanje ovo pola kile testa sa ovom pastom i slaninom, znao sam da sednem sam i uzmem kašiku i ovo sve omlatim. Ali sad je neko drugo vreme. Sad sam malo stariji, skoro 50 godina. Ovo završavamo polako i vraćamo se nazad. Samo ćemo ovako lagano da isprevrćemo. Čekamo da se ovaj sos redukuje i dodajemo onda slaninicu, peršunov list i na kraju, što bi rekli, malo parmezana da zavrtimo ovu priču. Jednostavna pasta, nije zahtevna, a veoma dobra. Gasimo vatru, dodajemo, što bi rekli, slaninicu nazad. Da izmešamo sve dobro. I malo da ubacimo ovog peršuna isečenog, peršunovog lista za kraj. I naravno, bez parmezana nećemo ni počinjati, nema govora. Evo ovako. Isekao sam ovde peršunov list, spuštamo i njega, lagano. Izvrtimo i njega. Dobijemo ove lepe note. I pogledaj ovo. Bog da te vidi, šta ćeš bolje, pogledaj. Gustina, tekstura, boja, ukus, miris, nema dalje. Ovo ko ne proba, mislim da je propustio mnogo. Idemo za 100, što bi rekli, za astal da probamo. Moja pasta u sosu od paradajza sa salinicom je spremna. Samo da bacimo malo parmezana, da probamo kakva je. Još malo. Nema greške. Napravite ovo jelo. Ako vam se sviđa kako ja spremam ovo, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Vidimo se, drugari, nekom drugom prilikom. Prijatno i doviđenja.